U Srbiji na restrukturiranje čeka 156 preduzeća. Zbog njihovog lošeg poslovanja država na godišnjem nivou gubi 750 miliona evra. Kako naći rešenje za to teško breme, a da se pritom spasu preduzeća i radna mesta, bila je tema današnjeg sastanka u vladi Srbije, premijera Aleksandra Vučića i predstavnika sindikata. Mi smo izdvojili 40 preduzeća od 156 za koje su i predstavnici sindikata mislili da je moguće pronaći rešenje od Azotare, Petrohemije, MSK Kikinda do poljoprivrednih kombinata od PKB-a, Pika Bečej i mnogih drugih, do kompanija kao što su 14. oktobar, Petoletka, fabrika vagona sa kojom imamo problema, gde smo već uložili 60 miliona, a rezultat se nije video. Dakle, da pokušamo, negde smo na putu da te probleme u potpunosti saniramo i rešimo, kao što su FAP i Ikarbus. Premijer navodi da je vlada spremna da otpiše dugove najvećih gubitaša koji iznose 2 milijarde i 400 miliona evra. Ali država nije u 2 milijarde i 400 samo problem. Mi bismo dali sledeće godine još 750 miliona. Pa sledeće godine još 750 miliona. Pa sledeće godine još 750 miliona. I tako iz godine u godinu. Država će učiniti sve da se tokom restrukturiranja preduzeća zaštite radnici, regulišu njihova prava, u što je uključeno i Ministarstvo rada. Neko nam je ostavio teško breme i veliku muku u nasleđe. Mi ćemo zajedno sa našim prijateljima iz sindikata umeti da rešimo dobar deo tih problema i verujem da će i ljudi u Srbiji, radnici, umeti da poštuju i našu brigu i našu volju. Sama činjenica da smo posvetili pažnju baš ovim preduzećima i da razgovaram baš o ovim preduzećima, govorim da će se od tih 44.000 radnika posebno voditi računa. Ovo je briga i onim mladim ljudima koji danas ne rade i onih 700 i nešto hiljada ljudi koji nemaju posao ili pokretanjem ovih preduzeća došlo bi do pokretanja i mnogih drugih malih i srednjih preduzeća. Povodom pokretanja istrage o privatizaciji NIS-a, premijer ne veruje da će on ugroziti naš odnos sa Rusijom. Ne očekujem nikakve probleme. Mislim da i oni, i ovo se ne tiče toliko Rusa koliko nas Srba. Nisu oni napravili sebi probleme, nego smo mi sebi napravili probleme. Predsednik vlade Srbije najavio da će sutra popodne objaviti ugovor sa Etihadom o kojem se toliko polemisalo u javnosti.